Ovo je bilo abnormalno. Ima još nešto, šta je? Prsluk. Pije, ono miris starog benzina. Sad ću da vam pokažem problem koji imam. Sedište neće da se otvori, nikako. Ne mora da znači, ali ovdje po ovome je 6 godina kako nije određen servis. Ovo je alat koji se dobije od 99. godine uz motocikl. Puf, što smrdi, brate. Puf. Pa nije toliko strašno, koliko sam mislio da je iskreno. I dragi gledalci, dobrodošli u novi video. Danas servisiramo, započinjemo servisiranje Katane, odnosno Suzuki GSX-F 750 99. godište Katana, koja nije paljena 4 ili 5 godina. Sada ne može da upali rezervoar je zarađao, imamo dosta posla. Hajde da se bacimo na posao da vidite u kakvom je stanju motor i šta ćemo danas uspjeti da odradimo u ovoj prvoj epizodi servisiranja, pošto će sigurno biti, pa ko zna koliko epizoda servisiranja. Da. Ajde se bacimo na posao. Da prvo vidite stanje rezervoara koji je zapekao. Sad ovdje bi valjalo krpicu neku staviti. Evo ga. Pije, ono miris starog benzina. Ne znam koliko to može uopšte da se vidi. Čekaj da osvetlim da se vidi. Ne znam da ćemo prospremo tu benzinčinu, što je najgore od svega. Rasti. Grđavo i smrdi katastrofa, smrdi. Znači, miris benzina starog vam je katastrofalan smrad u prevodu. Dobro, moramo da ispustimo ovaj benzin, moramo da skinemo rezervoar da vidimo u kakvom je stanju sve ispod rezervoara. Ovaj benzin da istaknemo negde u nešto, da istočimo, ali moramo prvo skinemo sedište. Sad, ovo ću zatvorim, ovaj smrad ne mogu da pih. Sada da otvorimo sedište, imamo drugi problem, pošto mi smo već pokušavali. Bravica ova ovde neće da otvori sedište. I sad moram da vidim šta je tu problem. Čuje se kako, ne znam da možete da čujete, ali imamo problem. Moramo da vidimo da li je problem rđa negde nešto. U principu koristim Maxima Multipurpose Penetrant Lube, odnosno da kažemo sprej za svašta nešto. Ovo vam je nešto kao VD40, ali jako dobra stvar. Maxima proizvodi su me zaista oduševili. Ajde probamo. Aha. Juče. Ovo će nam biti sada najveći izazov. Teška priča, ali može. Čekaj. Jedino razmišljam. Šta ga drži naprijed? Da li možemo... Ne. Ono ide ka rikverc. Ne to, nego da li... Ne možeš, ono iza ima... Zaključano. Tako je, ono iza ima ovo stanje. Zaključano. Ali nema veze iza, nego šta ja razmišljam? Da li mi možemo toliko da ga nategnemo? Da se izvuče. Da li smijemo toliko Ko da probamo, bol na svu. Pa, ako ga polomimo... Pa ništa, popušili smo, šta da radimo, ajde. Pa, onda možda bolje da ne radimo to. Ne, mislio sam ovdje, razumiješ? Da ga toliko... Čekaj da vidim gdje, brate, se drži ovo sad, što uopšte mi to nije jasno. Ne može. Sad ću da vam pokažem problem koji imam. Sedište neće da se otvori, nikako. Verovatno je unutra zaglavilo i tako dalje. Moramo skinemo sad ovaj nosač kofera, da vidimo da skinemo bočne plastike, nekako da dopremo do toga. Biće veselo. Strane, nisi nikada bio snimaš. Ništa, skinuli smo ovaj gornji šraf od nosača kofera, sad ćemo ovaj donji, pokušat ćemo da kažem da nekako na foru skinemo rep, ako uspemo, uspeli smo, ako ne, ne znam šta ćemo raditi. Biće veselo. No ne brinem, ja naćemo neki način, ali komplikacija bez problema. Mislim, počela je komplikacija, evo nam komplikacija, a nismo ni počeli motor. Skinuli smo nosač kofera sa kofera, motor je progadao, što kaže moj brat Rale.
Sad imamo sljedeću stvar. Moramo nekako da nađemo način da skinemo ove plastike, a ovdje ispod se nalazi šraf koji spaja ova dva dela repa. Ja sam nadam da nema ovdje još neki šraf. Jer ako budemo mogli ovo da skinemo, nadamo se da ćemo nekako moći da dođemo do sajle, do bravice, da otvorimo sedište. Eto. Au, brate, ali smo nategli sedište. Sad ovaj dio mora na filmu, da. Evo ga, to je to. Skinuli smo još jedan šraf. Jedva smo skinuli sedište. Ovo mučenje, ovo je tortura bila, pogotovo za Raleta koji se natezao da bismo skinuli jedan od ova dva šrafa, kako bismo došli do plastike. Znači morate skinete jedan od ova dva šrafa ovde, gore ove šrafove dva komada, dva bočna, ima još jedan šrafić dole i imate još jedan šraf ovde koji smo pokazali malo pre, da se iščupa plastika i kad smo iščupali plastiku onda smo došli do ove prve pomoći, nekog najlona ovde, europski izveštaj, dobro, ovo ne znam šta je, i ustanovili smo jednu stvar, tek kad smo izvukli, ustanovili smo da sajla ovde nije funkcionisala dobro, znači previše otenuta sajla, jer kad smo mi okretali ključ, ono je samo ovoliko otvaralo, a treba da otvori ovoliko. I tek kad smo raskupusali sve ovo, samo se iščupalo sedište. Ali uspjeli smo. Posle sat i po vremena mučenja. Ne može rečima da se opiše koliko smo fizički zapeli da bi ovo radili. Ovo je bilo abnormalno. Ima još nešto, šta je? Prsluk. Čekaj da imamo kada radim servis. Na 79.250 km je bila kao sljedeća zamjena, znači ovdje negdje na 69.000 ili je, ne, kilometraža je 79.250 kad je rađeno, nisam siguran. Nešto ta 2018. rađen servis, Motorex Formula 1550 je sipano. Ljudi, 6 godina, mislim dobro, možda rađeno kasnije, ne mora da znači, ali ovdje po ovome je 6 godina kako nije odrađen servis. Au. Hajde se bacimo dalje na posao, skinemo rezervoar, to nam je današnji cilj bio. Da vidimo fabrički alat na Suzuki u 99. GSX F 750. Opet težak alat. Ozbiljan alat. Ne samo torbica, nego i alat. Ajde vidimo dole šta smo sad dobili. Suzuki GSX 750F, 99. godište alat, da vidite šta se tada dobijalo, razliku od ovih danas. Mada ovo je mokro, počelo je da rđa, ok, kombinovani šrafciger, krstasti, ravni. Dobro, ovo smo već imali, alat za skidanje zadnjeg točka, za štelovanje amortizera. Počelo je ovo sve da rđa. 19-ica, 17-ica, 22-ka, klešta, 4-5 imbus ključeva koji su zarđali, šrafciger krstasti i još jedan ključ, mislim da je ovo 14-17 i da imamo ključ 10 i 8. Ovo je alat koji se dobije od 99. godine uz motocikla, danas dobijete jedan imbus i jedan šrafciger. Dva šrafa, da probamo da skinemo rezervoar sada. Kad smo već tu, da završimo biznis koji smo htjeli, a to je da skinemo rezervoar. Ovo nije originalni šraf inače, ali nema veze. Sad imate ovaj jedan jack da se otkači, on stoji ovde. I onda imamo dva creva, jedno ovde sa ovom šelnom i ovom drugom na šraf, gde ide filter goriva. Biće zeznuto, ali moramo brzo da radimo. Rezervoar je skinut
Ne, pa to gorivo svako moramo da ispraznimo. Da. Sad ćemo da idemo da ga ispraznimo odmah. Stavi ga da stoji uspravno, evo ti ode ga stavi uz ovaj zid. Ono što moramo da proverimo su karburatori. Mada koliko vidimo ovo ovdje je suvo, ovdje goriva nije ni bilo otprilike. Da probamo da upalimo motor kad donesemo gorivo, eto, to ćemo da uradimo, to je neka druga stavka koju ćemo da uradimo. Skinemo sad od ovaj akumulator ovdje, da ovdje nam je filter vazduha, njega ćemo da zamenimo, ovo sve da očistimo. I sveće ćemo nove da stavimo a lako ćemo taj deo. Idemo prva stavka koju moramo da uradimo je da upalimo motor. Ali dobro, to ćemo... Najteži deo, kad smo mi, brate, uspjeli da skinemo ovo sedište, sve drugo ćemo lako. Znači, namučili smo se, katastrofa. Užas. Mislim da ćemo ovdje da završimo prvu epizodu, a? Ili nećemo? Kako god želiš. Nastavit ćemo ovu epizodu sa još jednim delom kad budemo radili rezervoar, čišćenje rezervoara, da vidite kako ćemo čistiti od rđe. I onda ćemo stavljati epoksi i tako dalje. Možda to bude u ovoj epizodi, ako ne, onda kliknite na like, subscribe se moj kanal, ostavite komentar. A ako da biste skinuli akumulator, možda skinete ovu prvu pločicu preko, pa onda kleme. Ovdje nam se nalaze osigurači i starter. Samo stavi tu bre, ma ovdje stavi. Mnogo širimo šrafove, nemoj toliko, znaš, pogubit ćemo šrafove, stavi ih ovdje gdje su ova dva, tako ćemo znati šta je i to je to. Ovo se bukvalno skloni. Što je ovo kvalitetno urađeno? Jest. Da. Kleme? Gledaj, ne, vidi samo ovaj poklopac, jest. kako je kvalitetno urađeno. To jest. Viš ti da je njemu jack za indikator goriva? Izvlači akumulator. Amburator. Možeš? Malo nezgodno. Malo nezgodno, ali nije strašno. Čekaj. Ajde sad. To. Soda bikarbonat, C market, šalac. Ovo vam je za elektrolizu, ali ajde to ćemo poslije. Sad ćemo da izbacimo gorivo iz rezervoara. Ovo će smrdi, druže, kao otrov. Znaš šta je rđe izašlo? Pa nije toliko strašno. Izlaze komadi rđe. Ne znam koliko može se vidi na kameri, jevi. Dobro, nije strašno. Puf, što smrdi, brate. Puf! Evo, dok Rale izbacuje gorivo iz rezervoara. Jedina dobra stvar u celoj priči je što je česmica slavina je bila zatvorena. Tako da gorivo nije bilo dole otišlo, mislim, i ono što je bilo nije otišla rđa u karburatore. Tako da nam je to dobra stvar u cijeloj ovoj priči. Daje mi nadu da ćemo upaliti motor i da nećemo imati problem. Mislim, svako ćemo otvoriti karburatore, pogledati sve ostalo kakvom je stanju, ali daje mi nadu da nije toliko strašno. Slavina vam izgleda ovako. Pogledajte ovo. Zarađala je, puna je rđe i đubreta, ali spriječila je da ode ovo dole. Ajde vidimo rezervoar na šta liči unutra. Pa nije toliko strašno. Koliko sam mislio da je iskreno. Ima dosta rđe, ali nije prestrašno, ali očistit ćemo. Uglavnom, radi motor, to je najbitnije. Za ovaj
deo sređivanja mehanike smo završili. Pišite šta vi mislite da je. Mi ćemo da ustanovimo, samo nam treba malo vremena da vidimo šta može biti. Pišite u komentarima šta mislite da je uzrok ovome i šta mislite da treba da se uradi tu. Mi smo ovdje htjeli samo da upalimo. Pa ćemo vidjeti. Da, agregat je ispravan, to je najbitnije. Znamo da agregat radi, što nam je najbitnije. Kliknite like, subscribe se moj kanal i ostavite komentar, mi se vidimo u sljedećoj epizodi sređivanja katane.